Dobar dan, dobri ljudi. Danas je poslednja subota aprilska, godine gospodnje 2026. Šta se sve desilo i šta se zbiva u ova vremena siva, sami si znate, a pravite se kao da ne znate, ono čuveno, ma neće televizor da laže. E sad, zavisi od modela televizor. Da li je televizor sa moderan, onaj pljosnati tanačak ekran, jer se ovaj starovremski, onaj debel, što potpuno zapušuje rupu u regal, e pa nije isto. Onaj debel je manje lagao. Čak i crno-bela slika bila lepša od ovu boju. Ili sam ja nešto obrazio? Upozoravam slušalci koji se bave sa cinkanje, drukanje, doušovanje, tasterisanje, izde i vele izde, da malo olaba, ono što reko Velja. Kraduckajte, mislim, izdajuckajte, pa malo. Upozoravam slušalci sa nestabilnom stolicu i oslabeli anusni mišići, da tekst koji sledi može biti vrlo iritantan. Stisnite se. Ovo se dešava, ne dešava se kod nas, ne, da vam poslađe, na zapad, na onaj truli zapad, ono ima patruli, a dešava se u jedan malečak, miran grad, što bi se ono reklo, idiličan gradić. Jedan stari sveštenik pozove na večeru mladog sveštenika koje skoro se preselio iz susednih gradić, čisto da se upoznaju, i bili su samo njih dvojica na večeru, a služila ih jedna mlada, baš onako zgodnačka devojka, ima si go svuda. Ona je inače kućna pomoćnica novog starijeg sveštenika i tako večerkaju, oni ćaskaju. Ova zgodnačka kućna pomoćnica uđi, izađe po potrebu, a stariji sveštenik vidi da ovaj mlađi gleducko onako krišom u nju pa u njega i će mu kaže: znate šta, mladi kolega, ko mislite da između mene i nje postoji? Ovaj ga presima taman posla kolegama, ma uopšte mi nije palo na pamet. Ovaj starić kaže: verujte mi kolega, moj njen odnos je vrlo profesionalan i korektan. I završi se večera, ode si ovaj mlad kući, nije prošlo ni nedelju dana od tu noć, ova kućna pomoćnica će kaže na sveštenika, ovog starijeg: izvinite, kaže, što ću da vas ovako pitam, ali od kako ste gostili onog finog mladića, nisam mogla da pronađem srebrnu kašiku koju toliko volite. Pogleda ga ovaj, i on će kaže ovako: ma siguran sam da on ne bi to uradio tako nešto, mislim, ali ću mu napišem ja jedno pismo kao: poštovani mladi kolega, bilo mi je veliko zadovoljstvo što ste nedavno bili ovde kod mene na večeri, ali desila se jedna neobična stvar. Ne kažem da vi imate neke veze s tim, sa mojom omiljenom srebrnom kašikom, ali činjenica je da je od te noći nisam video. I sad nekoliko dana kasnije dobio ovaj povratno pismo, a u njega piše: neizmerno vam hvala, oče, na gostoprinstvu. I ja kažem da vi spavate. Ja ne kažem da vi spavate. I ne kažem i da ne spavate sa svojom vrlo zgodnom kućnom pomoćnicom. Ali činjenica je da ste od te večeri stavili glavu na vaš jastok, pronašli biste svoju srebrnu kašiku. Pozdrav za najlepšu bakicu. Cirkus L.
cirkusem na Turbo Folk kanal Jarak Jarugu Rovče Jendek Šanac Brazdu Tranšeu, koju možda najeste na 1123. stranu popularne enciklopediju. Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor Zlatna mikseta. Došes jedan od njegovih 10 motori, Igor Panić. Pana. Razgledanje motora posle 2. Ja sam Mija Kulić, a da bi cirkus mogao da cirkusliši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Od ponedeljak do nedelje ispunjavaju svaku gurmansku želju restoran Grand i Konstantinov konak na Vinjiki. Akcija svaki utorak i petak paceće pečenje za samo 1500 dinara kilo. Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Za svi koji brzo i kvalitetno žele brza hrana, Lele, Vulin Skovac, preko put Nov stadion, kod Šop Đokića i kod Staru stočnu pijac, gde se proizvodi PVC i alu stolarija ekstra klase. Gopić Company zna se. Toliko je dobra da iz cipele iz uva, džana paprika, tucena mlevena i suva, iz donju lokošnicu. Što rekao da Stavra Ciceron, bolje s juga na seks nego s Mercedesa na rabotu. Ko pita, tajne skital nisu taksi elita. Eko taksi 060 339 buše i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Dijamant. U restoran Prestiž u Leskovac, apetit će odmah da vam skoči, jer se tamo jede duplo, i sa usta i sa oči. Nemoj da vas četka vara, najbolje Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Burlanci sa Nišavu, to je udruženje o osnivanju, sad će fakultet da naprave, pa nego. Stočna pijac, Moon Market, Kolje prasići pod narkozu, braća dimljeni Srbi, sestre dimljene Srpkinje, sunčani kvarcovani, preplanuli čađevi, kafeni, kaki zatamljeni, ladovina zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks ziktovani, prikadeni, antracit, albino Srbi, favela, nagara vela, čavela, romski četvrt, Gypsy Town, Cigone, Becil, Žitan, arrondissement, kvartiere Cingaro, Barrio Hitano, Cinganiki Sinikija, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko kolence, moj bili druži prala miju. Pčele skupljaju med, političari skupljaju pare, a na ladnocu se skupljaju monda. Ako želite da imate uspomenu trajnu, zakažite proslavu u svečanu salu etno kafane Dušanov konak u Donju Jajnu. Među prodavnice namještaja najhit Salon Bit u Leskovac, restoran i samoperionicu za kola, najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad 063 467 707. Povedite svi, od pravnuci i unuci do babu i dedu, u restoran Vizantija kod gazda Pedu. Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku ili na tutci. A što rekla Duda Piroćanka na Brzdor, Aca Piroćanac ispravio Pzder ili Pzderka, i odavno smo postali brendu naš cirkuslen i po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici i megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šljickamo, poslickujemo, ušlickujemo, rašlickujemo, štelujemo pod vinklu ili belu, šolujemo mozak, armiramo, cvikcangujemo, dronujemo, prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, kovemo, raskovujemo, petardujemo, vatrometujemo, žičimo, zavarujemo, rekao ljed, aha, autogenišemo. Ne bre, jel ima auto? Da, se zavarujemo, letlampujemo, varničemo, šmelcemo, kurc šlusujemo,
zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekode da pejča zvani Freud. U cara Trojana kozje uši. Za usta se ništa ne kaže. Možete mi ja, inspektori zabranili emisiju. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu i to od napred, neorikverci koji se vraćaju tu za Dinamiku Ekspres iz Leskovac. Poseban pozdrav za Batanešu i svi ostali vredni šoferi i momci. Tamo su u garažu Igor i Piksi, normalno pozdravi za Babarače, a juče je proslavljen prvi rođendan na jednog Deliju, unuka na Daju i Kulić Miju, mali Ognjen. Živ i zdrav bio, će dočekamo i ženitbu, nego slavlje bilo u restoran Park u Leskovac. Jedan veliki specijalan pozdrav za konobari, prvo za šefa Gorana Mitrovića Brkicu, pa onda Nikola Zdravković Bajko, Aleksandar Prokić Prokica i Aleksandar Ivanković Aca, a pozdrav za majstori kojnu Neda spremno šef Nemanja Pavlović Bucko, nadimak mu govori Aleksandar Milosavljević Džinta, on radi na roštilj, Džinta Rinta na roštilj, onda Ljiljana Stanković Liki i Đurđa Mitić Đuka, a pozdravi za majstori muzičari, za Žiku i Gačku. Ovo nije toponica, ovo je duševna perionica, radio Rasonica, Cirkus M. Pažljivo, koncentrisano, slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami i pošto ove emisije idu uživo, direktno u eter, u čuven Teslin radio Munjevod možemo da ostvarimo i munjevit kontakt, a kako drugčije nego preko telefon. Dakle, da telefonaniramo ili telefonanišemo. Broj telefona na koji slobodno možda se javite 257-122, pozivni za Niš je 018. Pa da ispričate šta vas je tako nasmejalo, recimo u zadnje vreme, onako baš vas nasmejalo, što se kaže do suze vas nasmejalo. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan. O, pa kako ste vi danas? Mi smo danas za jebantor kao i svaki dan. Sad si se javio na početak, znači nešto si smislio mrcko opako. Mislio sam nekakve zajebanske. A to li je? Pa dobro, mrcko, kakvo je vreme u Temsku? U Temsku je super za mene, a za drugi... Za drugi... Vreme je, što kažu, promenljivo, onako, biće mesti. Promenljivo, doduše neizdržljivo za njih. Pa smo onda čuli za neki subjektivni osjećaj i nešto. To ja kad bem mlad, pojma nisi imao za taj subjektivni osjećaj. Ma ja i sad nemamo. Ja si samo teren svojak. Ono, čuje, znači, kao, sad ja znam, osjećam koliko može da bude temperatura. Ona je 18, ali ja osjećam kao da je 20, zamisli ti. Pa to ne može ni u onu rabotu da se... Da, vidiš, ako sunce greje, neka greje, to se njegov problem. Ako kiša pada, on nek pada, nema slobu da slezne. Ako sneg pada, njegov problem, nek se pada. Pa čekaj, to prirodne pojave? Da. Pa nisu neprirodne pojave ko nešto ovako što mislim, jel te? Ima u zadnje vreme mnogo neprirodne pojave. No, vrlo, stvarno. Pa slušaj, mora, materija je antimaterija, jel tako? Znači ima prirodno i neprirodno. Normalno i nenormalno. Pa mora nekakva, da se... Ravnoteža. Aha. Ali dobro, uvek više teži ovo loše gore, pa onda posle dobro se seti, pa preteži, razume. A dok se seti, Ma dali dobrotu mu dali sa pitku, pa ga nagrim. Tako li je? Šta si spremio, mrcko?
Da čestitam rođendan tvom. Hvala. Juče je bio njegov rođendan. Ne, juče, rođendan je 30. juče je slavljen. Da. Pa znaš kako je sa sale zauzeće, nema to mitinzi. Meni je danas rođendan, a jutro će ga stavimo u gradu. Mrcko da si živi zdrav. Uši će ti slučajno kasnije. Jes, pa da budem sa zgoleme uši kako magare. Bre, slušaj, svi ne bi voleli da ima uši ko magare, nego... Nisu kopita. Ma pričali ti jednu šlele, ovo je bezobrazno tačno. Bezobrazno? Mora da vodiš red, jer nam imamo softver isključuje odmah. Čim kažeš neku bezobraznu reč, odmah bip, gotovo. Ama jedna mi se požali na pipavat ova novu golemo, kaže. I da ne pričam više. Nemoj, pa dobro. Kaže, samo me vi ogovarajte, kaže. Samo me vi ogovarajte. Ne, ali ja nikad neću da imenem da kažem. Zamisli magare da kaže da ga uvati za generalštvo. Da. Bi bilo jedno 15 pački. Kaži, Brcko. Je li ti naručio nekakvu... Ma ne li te nasmeja tebe nešto? Pa nasmeja, Dobro. Je li ti naručio nekakvu pesmu za nekakvi lopovi prošlo? Koju pesmu? Za skraćenice EPS, a u prevodu to je znači EV poskupe struja. Ma EV preteramo sa struju. Pumpamo sa struju, tačno. Oni imaju slogan za cene, pumpaj. Da, oni pumpaju cene, a mi pumpamo... Cene, pa vidiš ti, snalažljivi ljudi. Kaže, pesmu Mija od Mrcke naručil, pa je Zolopovski EPS Mrcko pesmu napravil. Pesma te se zove skraćeno EPS, a u prevodu znači EV poskupe struja. U elektrodistribuciju korupcija nema, svako si na svoje neradno mesto drema. U Srbiju milioni strujomera ima, lopovi iz EPS najskupu struju uvaljuju svima. A na neplatini računi uvaljuju kamate, opšta pljačka je to moj mili brate. I lažoviziju natakariše u EPS-ovi računi, narod zeva u kutiju, a u kutiju lžu lažovski majmuni. Da će pretplatu ukine, jedan lažov obeća, ali umjesto da ukine, on pretplatu poveća. Lažovizo gledali ili ne, kao i struju, trošili ili ne, lopovi su vam to i tepelo naplatili. Čast izuzecima, ali na EPS-ova jasla sabralo se sve moj domojega i svako si samo svoje dupe gleda. Legalna pljačka, u EPS je na delu, dušočeni uzmu, kožočeni oderu. Kvalifikaciju će si kupi koji si ju nema, stranka svih zapošljava, za njini problema nema. Mrcko, malo pre si rekao legalna pljačka. Kako može da bude legalna? Pa može... Pljačka ne može da bude legalna nikad. Ma može, ne upališ ulicu, a stigniti račun i ljedarka bato. Pljačka si je pljačka, Mrcko, a sad ne može legalna da bude. To je nelegalno. I čim je pljačka? Ma oni izmislili da bude sve legalno. Oni sve to smislili. Mio, kaži, Mrcko. Ajde jednu pesmu na brzinu za moj današnji rođendan. Za koju pesmu? Moju, odmah. Sada da pročitam. Pravo ju da pročitam. Evo, sluša pana. Ne, ja da pročitam moju pesmu. A tu još jednu pesmu imaš? Da, za moj rođendan. Za sebe? Ajde, ti se javiš posle. Za koje vreme? Pa, za 10-15 minuta. Ajde. Ajde, živ bio. Ajde. Bravo.
Jedno pitanje za svi, gde tu ima obe tri, more, četiri, mala pomoć, šta se rimuje sa Lal Vera, pa Home Centar Vera, carstvo vele tehnike, brend alata, kompjuter, električnih skutera, Home Centar Vera, sve za svi, u prodavnici 4+4, 8 ranjenih, posetite, vreme je zadnje, u Leskovac, Vlasotince, Vranje i sad u Niš, i to odmah preko put glavnu poštu, a Lal Vera, Home Centar Vera, telefon 064 80 33 922. I došlo doba da se nešto moderno tera, cela flota električnih skutera, 60 km vozenje, sajedno punjenje, Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera, telefon 064 80 33 922. Home Centar Vera. Kad već nećemo u Evropu, hoće Evropa do nas i to za tili čas. Eko taksi. Evropska usluga, a za malo love samo treba da se pozove 060 330 9000. Pa da, i tu je Eko taksi za minuta 2. Jer ko pita tajne skita, oni su taksi elita. Eko taksi, non stop uz vas i zbog vas, stalno pod pun gas, a motori ne dime i uopšte se ne čuju, jer vas voze na hibridi struju. Eko taksi 065 330 9000. Ko se jedan put vozio s njih, pa će, jer sa njih su ulice mnogo kraće. Eko taksi. I da ponovim, ko pita tajne skita, a oni su taksi elita. Eko taksi 069 330 9000. Eko taksi. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan, Mio. Vaše ime, cenjeno. Moje ime Miroslav. Miroslav. Selo Gnjilan. Niti je Temska, niti Kumanovo, nego Gnjilan. Nego Gnjilan. Tako je. Tako je. Miroslave, Da. šta ste nam vi spremili za danas? Pa evo, recimo, Piroćanac kako rakiju peče. Da čujem. Ženo kaže, danas će da pečem rakiju, ali kazan mora da mi pomogneš na tavan da popnem. Ama zašto? Ništa, kaže, na svi komšije treba da dođu i da im davam rakiju, nego nema da vide da ja pečem rakiju. I on počne da peče rakiju i on Na tavan. Na tavan rakiju da peče i onda ženi kaže, ženo, ako neko naiđe, donesi mi kašiku na tavan. I ona kaže, ma evo ga kum naišao. Ajde, pusti kuma neka dođe. Kaže, kume, evo pečem rakiju, koliko hoćeš, evo kašiku kusaj koliko hoćeš. Ama kume, ništa, samo za tebe. I nema problema, kum kusne nekoliko puta i možda malo i ljutito otide. I žena kaže, zašto si kum toliko brzo otide? Kako? Kaže, i on je kusao rakiju. Kude će mu davam u čašu? On nek pije i kad pogleda gore šušenice, peglanu kobasicu i kaže će da mora da mu dajem i meze. Znači, samo da kusa glava dole i toliko. Da, inače podigneli glavu mora peglane i šušenice. Da. I to li je moguće, bre, kod nas? Pa, moguće je sve. Miroslave, ima li još nešto? Pa, samo na brzinu za Vranjanca. Oni kalemuju dunje. Vranjanska dunja je mnogo bolja nego Leskovačka. I kaže, ja kad kalemim dunju i kad neko pođe da je ubere tu dunju, sa selska kola, konjska, kaže, crvi izađe iz dunju tu i pojede konjatog. Crvi izađe iz dunju i pojede konja? Jeste. Toliko su goleme dunje? Toliko su goleme i u Vranje nema laganke. Ne, nikako. Miroslav je živ bio, pa se čujemo. Pozdrav. Sve dobro, prijatno. Nešto skroz novo i veliko, puno srobuko pčelinje saće, salo namešta dic, sve čisto domaće. Ako nešto vredi da se vidi i poseti i da se na licu mesta Evropa oseti, tu je za vas Glanc Nov salon Dic kod bivši Jug Ekspres sa restoran i samo perionicu za kola. Telefon 063 499 272. Dic, svi ko hipnotizani zure u njihove ugodne garniture,
kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne može da gi preskoči ni Rambo, njihovi najgolemi kraljevski kreveti Jumbo. Dic, Un Leskovac, telefon 063 499 272. Među prodavnice nameštaja najhits. Salon Dic. U Leskovac. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan, Mio. O, pa kakva radost. Što se raduješ? Ja sam se juče radovao, Mio. Što juče? Pa ja sam se juče radovao i danas se radujem i sutra ću se radujem. Što da se ne radujem svaki dan? Ali imao sam povod. Pa bre, uvek ima neki povod za sve. Doduše, za krećenje i za seks teško, to... Ma to ne pričamo, to ne drugo pričamo. Treba golem razlog za... Juče mi bilo, Mio, 38 godine braka. A, da si živ, da ste živi. Da bilo, Mio. Tad je bio Uskrs 24. aprila 88. Moj pokojnoj tašti rođendan i mom ujaku rođendan. Ete, sve se sabralo. 24. sve. Znači, 38 godine brak. Pa lepo. Danas sam prešao još jedan dan gotovo. Gotovo, pa te u 39. krenula je načeta, a da tamo pa onu godinu, to je koja, 27. Pa ne znam. Ne be, 28. Kad bude zlatna tamo, da. 28. će bude 40, pa da, 3, tačno, 34. Čekaj, a 50 kad će bude? Slušaj, to će, sve će dočekam. 38, ja? Da, 2038. Pa tako. Pa tako. Dobro, da te pitam, znaš li ti drugi naziv ime za Prokuplje? Znam. Malo pre se javilo. Javilo se malo pre. Evo sad će kaže opet, evo. Dobro, a znaš li koje selo najviše ima to? Koje? Berilje, ispred Prokuplje. Berilje? 5 km. Tako se znači Žitorađe, Rečica, Lukomir, Vlahovo, Berilje, Prokuplje. A ja sam malo ispred ovamo Trnatovo. Čuo si da Badnjeva Trnatovo? Kako nisam čuo? Ja sam odatle rodom. To vidiš. Tako da poznajem taj kraj dobro, tu sam bio do svoje 20. godine, pa sam posle otišao za Niš i tako. Pa ko si vidio, neki za Beograd, neki za Niš? Sad sam promenio 3 opštine, znači prvo sam bio Žitorađe, pa Prokuplje, u stvari 4, pa Niš, a sad Aleksinac. Čekaj, pa da, pod Aleksinac je... 4 opštine sam promenio. Ma, jednu ženu si zadržao i onda ćuti sad, ajde. Pa da bome. To je to, Mio. Samo ako može tvoj ne znam kako se zove, Miki. Kako bre, nema, znaš kako se zove bre? Pa dobro, čujem. Pana bre, Pana, dobro. Da mi vidiš. pusti od Boru, Drljaču, ja sam majstor, zna tamo. Sve pomeri, krojim, dođi mala, da go beše dalje, ne znam. Će čuješ posle 2. Ajde, živ bio, bravo. Ovo što ću vam sad kaže, vi slobodno širite na sve strane. Gde je to carstvo dobre hrane? Na vašu sreću radi svaki dan. Prestiž restoran, U Leskovac. Apetit će odmah da vam skoči jer se tamo jede duplo i sa usta i sa oči. Profi konobari i kuvari su glavna faca, uvek se sve u slast pojede, ništa se ne baca. Prestiž restoran, U Leskovac, telefon 066 255 150. Ambijent prelep, prostor ima baš dosta, tako da komotno stanu do 330 gosta. Dole 130, na prvi sprat svečana sala za 200, a na drugi 9 apartmana i ogroman parking. Pogledajte njihov sajt, a uživo je lepše nego na fotke, mnogo lepše. Prestiž restoran sa renome, pa izvolve, U Leskovac, telefon 066 255 150. Prestiž restoran, 2 godine nisu menjali cene za sve, a neće ni naredne 2. Prestiž restoran. Dva 57122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime?
Ovdje Bata iz Vrtište. Bata iz Vrtište. Bato, imao si neki jak razlog da se javiš. Pa, da ti kajem, i nisam baš, rekao da ispričam jedan fazon. Ajde, ispričam. Ešte, ja povezim je dva si čekala, da me čisto na kotas. Ajde. Kaže, ministar obilazi zatvori. Aha. Ministar, to je pravosuđa. Verovatno pa. I ide, izašli zatvorenici i on tako pita po nekog, zbog čega ste vi? Pa kaže, ništa nisam, iz čista mira, eto, ništa nisam uradeo. Nevin sam, pita drugog, i on nevin, onaj, svaki nevin, svi nevini. Kaže, ovo je, kaže, zbog politiku, zbog onaj neslaganje, ovo. A i pitaju nekog, kaže, što si ti? Pa kaže, ja sam ukrao, pa su me uvatili. Pa šta si ukrao? Pa kaže, ukrao sam 2 kokoške, pa me osudili. A ovi, kaže, ovi saradnici, kaže, odmah ovoga da pustite da ne kvari, ovi, kaže, što su ovoga nevini. Pa stvarno ti gi pokvari, bre. Da ne pokvari, pa da ne pokvari, ovi pošteni. Tako je. Bato. A kaže, možeš jedan? Kako da ne? Kokoške navijem za još jedan. Kaže, Mujo se oženi sa Fatu i posle prve bračne noći razgovaraju i kaže, Fata kaže, Mujo, mali ti je. Pa kaže, mali, ali tehničar. Ama kaže, Mujo, i da je inženjer, opet je mali. Da. I da je inženjer, i da je doktor nauka. Nema pomoć. Mada nije sve, slušaj, u dužinu, ima malo i u paraju. Da se ne lažemo. Pa ima. A tako. Imaš i drugi različiti metri za merenje, da se ne lažemo. Imaš valerski, ima oni drugi, pa. Znaš, tako, uvijek, Bato, je preporuka, biraj ženu s malečke šake. Jeste. Tako je. Da si mi živ i zdrav. Pozdrav. Živ bio. Ajde, Bravo. Stara vrata, propale roletne, stari prozori, nema se otvori ni zatvori, misli se u sebe, a odgovor na problem je tu. Sad ću vam kažem, gde se proizvodi najbolja PVC i alu stolarija ekstra klase. Pa u Gopić Company, zna se, oni će vam komplet prozori, vrata, roletne, komarnici, uklope, iskroje u sve moguće varijante i boje. I to od vrhunski nemački profili. Gopić Company, u Niš, telefon 064 59 19 802. Dakle, zapamtite, postoji dobro, bolje, još bolje, a oni vam nude najbolje. I za cenu i kvalitet garancija vas zadovolje. Gopić Company, u Niš, telefon 064 59 19 802. PVC i alu stolarija Gopić Company. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pauza. Nikako radio da usuti da ne galami. Dobar dan. A, radio se razgalamio. Radio se razgalamio, to je sigurno zbog tebe dobar glas, daleko se čuje. Tako je. Kao i dobar pasulj. A kao da on si i osjeća sve. On si i osjeća to, onako. Pa zato što je dobar pasulj. Pa da. Hoćeš li ti da ti ode konjski repen će čita ženu, jer si ga skrojio po merak. Kako misliš? Jer sam ti donela ženu da pročitaš. Da li sam za onoli... Ma bre... Kak bre? Sve zaboravim, eto vidiš šta su godinama. A rekao si ti go kroješ po tvoje merake, si go skrojio najzad. Male,
Ona malo, kako beše, troši ovo, no ulje, Pa to nema je to. podmazovanje, treba, beše svašta tu Da, nešto, mnogo vredi oko auto, jel tako, Ne, nego vozači više komada. više, menja se šoferi. Menjaju se, pročitaj bolje. Au, Penzionera ne moraš i sam si, to nije ni važno. to nije bitno. Šta ima novo, si dobar? Nikad bolje, evo, kako da ti sad objasnim, ti kažem da sam dobro, ću te izlažem, mnogo sam dobro, pa Izlažeš mi, ja ću tebi izlažem. čekaj bre, pa kako da ne budemo brigu? Imao si veselje juče. Pa da bo, pa kako da ne To je bude? lepo, lepo. Lepo, mnogo je lepo Neka bilo, se živi stvarno. zdravi, mladi i stari. Više mladi, mi stari malo, mi, U svakom slučaju. ali je lepo, stvarno lepo Lepo. i svima želim, samo kažem, na zdravlje, unuci i pravunuci, ništa ti ne treba drugo. Sigurno, Tako sigurno. je. Zemljakinje, imaš li neki vicić onako Imam. aprilski? Imam. Ajde čujem. Idem ti Račanac otišao u Beograd. Pa sedeo u klupu na parka, do njega sedela devojka, neka izerala, tako uzdisala nešto duboko. A on ga pitao, što uzdiše, šta ti je? Pa kaže, dajem vazduh. A kaže, hoćeš ti da se udaš za mene? Da te vodim za Pirot, pa kaže, hoću. Odveo ga on u Pirot, prespavali, ujutru se digla snajka i rekla, daj ti mi led, gladna sam. A mori pa ti reče da ješ vazduh juče u Beograd. Jes, kaže, sad sam bušena. Sad mi treba led. Treba led. I drugo, vuče sad ima onaj Tako je to cug. bila. Ima cug se razradio, pa da Pa bome. jeste. To je. Da si mi živa i zdrava zemljakinjo. Ti meni također pozdravi sve najlepše. Oću, hvala puno. Zdravo. Restoran Vizantija nije za oni koji drže dijetu. Odmah ima ubacite u petu. Još od vrata čeka vas meze i salata i pazi sad, oni leče od glad. A najbolje lečenje sa pogaču i pečenje. Praseći jagnjeće uvek taze, uvek fresh, s prsti da jedeš. Restoran Vizantija, abe u Šumadijsku bebe, telefon 061 622 7742. Cene su skroz ispod crte, dok se jaganci prasići na raženj vrte. Ako stomak može još da vam prima, ime džinonski ćevapi od 25 centima. A sad ima još jednu novu ponudu vrelu. Gurman Luci Đakoni iz pekaru Marelu. Restoran Vizantija, abe u Šumadijsku bebe, telefon 061 622 7742. Povedite svi, od pravunuci i unuci do babu i dedu u restoran Vizantija, kod gazda Pedu. I poseban pozdrav za vlasnike hotela Park, za Božu i Andriju, za Acu i Pecu, normalno pozdrav za Mikicu i Batasaleta i Danijelu i Bobana u Beč. Vi se nalazite upravo u učionicu, u Cirkus M, radio Rasonicu. Koncentrisano, vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Igor Panić Pana, a broj telefona na koji slobodno možete se javite 257-122, pozivni za Niš je 018 i onda 257-122. Pa da ispričate nešto veselo, nešto smešno, radosno. Evo ide nam, bio je Uskrs, najradosniji dan, pa i svi ostali dani su radosni. Da delimo radost, sreću, blagostanje, pare neće delimo to već. To su pare kad su pitanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Kako vi stojite materijalno?
Super, imam pare, neću da se žalim. Jel tako? Tako, Preliva. preliva. Prosto, toliko para ima da ne znamo kude da gi krijemo više po kuću, nema sva mesta popunjena, jel tako? Tako je. Zamrzivači, usisivači i ostala skroj. Jao, znaš šta, jedanput sam rekao to što ljudi kriju, nemoj da krijete pare po usisivači ispod tepisi, ovamo ono, i rekao, lopovi znamo, i zamisli nekom ukrali ispod tepih pare. Posle emisiju i posle sam ispao, ja sam kriv posle. Kao ja sam i rekao. Gde ljudi kriju pare? E pa čika mio, ja jedne godine tako stavi evri ispod tepih. Eto, vidiš. I dođe gosti i kaže ti nemaš pare. Ma reče vi, rekao ja stojite vi na njih ali ne vidite. A ono ispod tepih. A ispod tepih, Da vi ga voliš da gaziš po pare, da stojiš po... Ma šta me briga, život je jedan, reprize nema. Tako je, tako je. Dušan Kitanović iz Gorčinci. Kitanoviću, prepoznao sam te po prezime Kitanoviću. Tako je. Pa ništa, čika mi kod nas juče smo imali krštenku, lepo smo se proveli. Dobro. Pa sad da ispričam, ne znam, 1, 2, 3 vica. Ajde, 1, 2, i tako li 1, 2, ajde 1, 2, 3. Može. Komšija pozval komšiku na kafu. I komšika rekla, pa komši, ja sam 2 puta bila kod tebe na kafu. Dosta su mi 2 deteta. Jaka kafa neka, slušaj. To je bre. Jaka kafa, ma. E pa kuvala se pola sata sigurno. Pa verovatno dok. Pa ono dok. Ono kafa se oladila. Ja, volim. Ništa pa sad Broj idu... 2. Da. Čekaj da vidim kako bez... Aha. Može i broj 3, ne? Čekaj broj 2. Što nosi muškarac kačket i patice ili cipele na pertle? A kačket na pertle? Ne, kačket i obuje patice na pertlama ili... Kitanoviću, objasni. E pa, ako nosi muškarac kačket i ovo patike ili cipele na pertle, to je znak da još može da gleda u plafon. Ako ne nosi kačket, on gleda u zemlju. Pa... Za to se zove pertle. Pa da. A kad gleda u kačket, onda može. A u kačket, kad nosiš kačket, može. Tako je. I broj 3. Kad gleda u patos, nema toga ništa. U papučke ništa. To zim ne može prebaci dasku u WC, ništa. I ništa. Ajde se mi živi zdrav. Ovaj treći za sljedeću subotu. Važi. Ajde, živ bio. Pozdrav. Toliko je dobra, da iz cipele izuva, džana paprika, tucana mlevena i suva, tucana ko prilog kad pravite pljeskavice, mlevena za zapršku, a za ženjenine ženje, suva za punjenje, smeso nego šta, džana paprika, iz Donju Lokošnicu, telefon 060 07 30 582. I još nešto mnogo bitno, paprika nije samo prilog, već i hrana. Poručuje vam trgovina Džana. Iz Donju Lokošnicu je prike ubedljivo prvi za tucane, mlevene i suve paprike. Požurite vi iz brze hrane da ne stane. Trgovina Džana, telefon 060 07 30 582. I da ponovim, toliko je dobra da iz cipele izuva Džana paprika, tucana, mlevena i suva. 257 122 broj našeg telefona, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan, Batomio. Vaše ime? Baki Andipiro. Baki Andipiro. Tokarove, kako si mi, Batomio? Pa evo, Baki, veselo, sunčano. Pričam s penzioneri tu neki. Ja sam raveo u proizvodnju, ovamo,
kaj imao, kaj velike penzije. Pa da. I kaže, pa kažu ja imam toliko, ja toliko, a ovaj ima najveću penziju. A ovaj mu drugi kaže, pa ja sam 3 mjeseca kurs za to imati. Ja nisam razumio. Baki. Presekoše ga. Eve. Tu. Nisam razumeo što je rekao. Evo ni pana nije razumeo. Će se javi Baki pa će ponovi. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije, za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logos trgovine i novi, sopstveni brend, koji će bukvalno zadovolji majstori, mnogi, pur pena i silikon logi. Logos trgovine, telefon 018 45 60 977. Sa logi, silikon i logi pur penu, kao da ste u kuću ili stan ugradili stenu. Logos trgovine, sad su prisutni u Leskovac, Duga, deo Logos trgovina, najjeftiniji u region, i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine, sve za gradnju, kupite u Logos radnju. I specijalan pozdrav, ne verujem da niste čuli da u Pirot imena prodavnica zove se Šraf Shop. Pozdrav za Maru, Miljana, Marka, Nadicu i Marka i njihovog sina Iliju, za Đolete Jovana i za Dacu Cerevca. Cirkus M. Slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Broj telefona koji još uvek slobodno možda se javite 257-122, pozivni za Niš je 018. I recimo, evo, kad otvorim srpske novine, osim Niške narodne, kao da sam otvorio katalog iz neku jeftinu javnu kuću. Plavi most je kuća sa 5 zvezdice za njih. Kad sam već kod Niške narodne novine, njih je čitao i Elvis Presley, a Frank Sinatra ih je pozemljivao od njega. Ova žena se zove Žana Merkus. Slušajte pažljivo, Žana Merkus. Ukucajte na internet pa će vidite o kome se radi i zamislite, nije državna starleta. Dva 57122 pozivni za Niš 018. A ovo je jedna pričica mudrica. Znate ona kratke priče, mudre priče, kaže: šuma se smanjivala, ali drveće i dalje glasalo za sekiru ili za sekiru, jer je sekira bila lukava i ubedila drveće da, zato što je drška od drveta, da je ona jedna od njih. Ali su kratki, ali su slatki. Lele što je dobra, lele što je ukus, lele što je ukus, lele pa još jeftino. Ba svi koji su probali Vele, najbolje brza hrana kod Lele. U Leskovac i na radost svi imagi 3. Preko put Nov stadion, kod Šop Jokića i kod Staru stočnu pijac. Brza hrana Lele. Sve se roštilja, a posebno specijaliteti za naručiti na adresu doneti. Telefoni za narudžbine 063 83 73 101 i 062 48 80 88. Pljeskivica Bucka, ala Leskovčani, a kome je golemo milo, ima porodična pljeskivica u pogaču od kilo. Dakle, za svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana Lele. U Leskovac, preko put Nov stadion, kod Šop Jokića i kod Staru stočnu pijac. Telefoni za narudžbine 063 83 73 101
i 062 48 80 88. Brza hrana Lele. I da pozdravim Batacu, knjigovođu. ...257 122, pozivnica Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan. Se čujemo? Da, čujemo se. Pa dobro, da proverim nešto slabo. Proneveri? Da proneverim. Pa to sad, da li je problem neki? Nije, Pa nije, ali studenti pobeđuju. To je obavezno. Da. Šta si... Opet ja zajeban. Pa dobro, pretpostavili smo. Sačekao si, lepo si sačekao, vidiš. I vaga. Sačekao si šans. Ko će bre bude na svetskom prvenstvu pobednik? Šta misliš? Šta kažu kladionice? Ja se ne koristim. Ti ne pratiš fudbal? Ne. Pa nema ga, pa čim ga nema Pixi, onda mislim... Nema, Pixi. Onda nije ni... Kakvo je to prvenstvo bez Pixija? Aj sad. Da, nema. Ko će gleda niko? Nema ga Pixi. Nema ga ni Žajić. Nema to prošlo. Sad se zbralo... U stvari Žajić da ide da gleda. Da. Prevezev. Mrcko. Mrcko, ti ko da si na neku masažu, pa te pogodi u tačku, pa vi kaže, da ne kažem nešto drugo da radiš, masaž, od toj se ne priča, to je. Ali pazi, stvarno, gledaš, oni pornići, gledao si pornići, hvala Bogu, i pogledaš one face, nikome nasmejan, sve nešto se krivi, kuda gi ništo nije u redu, pazi, ja ne mogu da shvatim, čekaj be, pa ono lepo, ono, sve nešto iskrive ili face, oči vrtivo, ovamo, nam, pa... Da, kao da im nešto ne taman. Ko da im rade nešto loše. Kao da im ne taman, a ono taman. Sve ko ono, pa jao, pa ovo. Pazi, gledao jedan pornić ima i sad on nam govori kao to, kaže Michael, znaš, odgovori mu, Michael, a ovaj što je gledao drugar s mene, gleda vika jao majke. Imate na Pirotski Tanuki, imate emisija noću puštaju toj... Puštaju ljubavni filmovi. Da. Sa srećno slušovanje. Ja bih prokomentarisao to, emisija se zove Tražili ste, gledajte. To pa normalno. A ja sam se nadovezao na to. Gledali ste, tražite. Znači, posle 12 ide? Bilo nekada. A nekada, ja rekao sad da te pitam na koji kanal. Ne postoji Tanuki. Tanuki, dobre, Tanuki jeste, znamo davno, tačno. Dobro. Mrcko, ajde pesma, druga pesma. Ajde. Pesma to je malo uvrtena i zavrtena, ali nema veze. Nema već, Kaže, neke stvari se ne mogu javno ispričati, ali evo ja ću pokušam da ga uvrteno kažem, pa ko razbere, a koji ne, koga je be. Temšteni misle da me poznaju, ali oni su se debelo zajepali. Pitam ja svi temšteni, ako neko ne je živjelo u Temsku 32 godine, kako ti koji nemaš 32 godine život, mene možda poznavaš i osuđuješ. Kako? I ne sačevi pesmu, kažem koji sam ja. Pesma to se zove normalno, rođendan. Neki drugi rođendan. Na današnji dan pre 14 godine rođena je jedna nova duša, koja od tega je samo glas Božji čuje i sluša. Sve što Gospod preko Duha Svetog kaže, izvršavam i od toga meni ništa, apsolutno ništa nije draže. Godine prolaze, a vreme stoji. Radite se ljudi, radite se braćo, sestri i prijatelji moji. Svi vi koji ovoj ne razbirate, znajte da za vašu dušu dobro sabirate. Ovu pesmu napisa za ovaj moj 14. rođendan, neka vam, braćo, bude srećan svaki dan. Alo, drugari,
zdravi, srećni svi budite, svako jutro orni i veseli se budite. Tačenjići kažu, Janko, ti mnogo reče, ali te ništa ne razbramo. A ja vi kažem, nek ne razbraste zato što vi ne je dano. Mrcko. Čista filozofija. Čista filozofija. Ovo će na nov fakultet da uđe Gavao me, to će da, ja mislim da bude... Filozof, štivo. Mrcko, Janko iz Temsku. Da bome. Janko, filozof iz Temsku. Da. Tako je. Mio, ajde. Da, Mrcko, da si mi živi zdrav. Čujemo se, ajde. Pozdrav, živi bio. Ako želite da imate uspomenu trajnu, zakažite proslavu u svečanu salu etno kafane Dušanov konak u Donju Jajinu. Da doživite i ispišete najlepše životne stranice, tu je fantastična sala za 170 zvanice, plus parkić za decu i veliki parking. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajinu, telefon 064 10 83 915. Sve je kod njih vrhunski i prvoklasno, sočno i slasno, a ima i da se popije, da se pun stomak umije sa original domaća vina i rakije. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajinu, telefon 064 10 83 915. I da ponovim, ako želite da imate uspomenu trajnu, zakažite proslavu u svečanu salu etno kafane Dušanov konak u Donju Jajinu. Precizno bušenje i sečenje bez kršenja. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant. Dva 57122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Čujemo se. Ovdje Zoran iz Pukovca. Zoran iz Pukovac. Iz Pukovac. Zoran iz Pukovac. Želeo bih da me pozdravim svi. Hvala, bata Zorane. Naročito tebe. Malo sam emotivan. Malo si. Ako može jedna pesmica za unuku rođendan mu danas. Jao, Zorane. Zoran, može. Kako se zove unuka? Anja. Kako? Anja. Koju pesmu, Zorane? Vanja, koju pesmu, Zorane? Anja, mnogo lepo, da živa i zdrava. Koju pesmu, Zorane? Koju mi izaberemo? Koliko godine puni? 10. Da, živa i zdrava. U koju školu ide? U Pukovcu u osnovnu školu. U osnovnu školu, čovjek. Zorane, bit će ispunjena želja. Evo, može odmah. Hoćemo crno vino. Ako može. Evo, odmah ide. Najlepše ti želim. Ajde, živ bio, Zorane. Prijetno. Srećan rođendan Anji. Hvala. Nije toponica, ovo je duševna perionica, radio Rasonica, Cirkus M. Moj drugar, prijatelj i brat, Jovica Stojčić, zvani Joca, radio je svojevremeno na nervozno odelenje u Leskovačku bolnicu. To je psihijatrija hard, ima i psihijatrija light. Još ga pominju jer je mnogo bio dobar s pacijenti. I sad je brat Joca u Nemačko i tamo je sehr gut sa pacijenti. I poslao mi nekoliko onako pošalice, jedan vicić. Kaže, drugari iz stranku, iz političku normalno, došli kod njihovog drugara, također član, da vide njegov nov stan od pola hektar. I sad gledaju, a jedan će kaže, mnogo be lep stan, kolega, vika. I 5 godine da odlega za njega da ti ne bude žao je. Kaže, ko još osim Arapi čita s desno na levo?
Pa gosti u restoran kad čitaju jelovnika. A ima i guslogudilice ili ti narodne mrsomudilice, kažem. Kad se vratio u domovinu, shvatio je da je nostalgija bolje rešenje. Adrenalinski šok. To je, kaže, kad čačkaš nešto, kad petljaš oko struju, a u džep si ostavio mobilni telefon uključen na vibraciju. Dešava se u kafanu, da li će u biblioteku. Razgovara dvojica, drugari, neplaćene ubice na alkohol. I sad pričaju oni od seks i od ženske, da će od politiko. I će kaže jedan, brate, kao jučer da je bilo, skinem ja gaćem pred ženu, ona počne da vrišti, a mene ne steraš iz autobusa. Restoran Grandi Konstantinov Konak Nevinik. Elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilja i bas vesa roštilja. A šta je specijalitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov Konak Nevinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci, plus popust za porodični ručak za slavlje veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, Acu, Iseka, Sanju, znaju ni šta je nemanje. Telefon 065 47 87 257 i akcija. Svaki utorak i petak prseće pečenje za samo 1500 dinara kilo. Telefon 065 47 87 257 i pozdrav za kuvarice, za Slađu, Snežu i Slavicu i najkelneri profesori za dualno obrazovanje. To su Dr.Mr. Bata Grade i Dr.Mr. Bata Goran. A da vidimo ko je nama zvrr. Alo, dobar dan. Dobar dan, ovde je specijalni slušalac. Specijalni slušalac. Specijalno. Sa specijalnom, da me kažem, specijalnom potrebom da se uključi. Apsolutno. Posebna potreba da se uključi. Nego mi non stop slušam tu neki devojački san, pa baš me zanima. Kad se presavije 25 cm. Opo, verovatno zadovoljava potrebe za jednim obrokom. Ćevapčina. Drži 12 sati minimum. Ma kakvi? Imali za crnac gore. Što kaže jedan moj drugar, koja je rekao, kaže, pa i meni ko na crnca u obdaništu. Može u zabavište to. Mio, može jedan kratak... Kako da ne, da čujemo. Kaže žena mužu, ko bi drugi. Opet si jutros došao kući pijan pod gasom, sram te bilo pijanduro jedna. A muž će na to, a koliko je puta bilo jutro seksa? Pa 3 puta, reče žena. Kaže, što me onda ne zoveš jebačem nego pijandurom? Nego pijan, eto, vidiš. Uvijek Nemoj tako, je to tako ovdje kod nas? To je ono, možda i taj devojački san nikako ugoditi. A nikako. Ne, ja da se, pošto plaćamo pretplatu, da izrazimo želje, da nam puste jedan porno kanal, ajme da gledamo, nema ni ubivanje, ni svađanje, ništa be, ljubav be. Pa meni je bolje to 100 puta da gledam nego prenosi skupštine. Evo, je li tako? Pa, apsolutno. Pa da. Ono bre može i potentan da postaneš ako gledaš, ono... Utiče bre, ne spermatozoidi bre, totalno... Ma idi bre, to je bezobrazluk, ovo nije, ovo je prirodna pojava i potreba. To je neprirodna pojava. Toliko mi opozdravim... Nedeljko, živ bio, pozdravi mi menjakinju. Hoću sve. Pazi, pozdrav. I... poseban pozdrav za Leskovac, normalno, Nelvas, Gorica Gocka, onda su tu Suza i Maja, glavni tehnolog Čeda, Jovica i gazda Nenko, što kao pravi najbolje slatko dunje, a Goca ga je pravi, on je čisto ko maneken, dakle Nelvas u Leskovac, mnogo ima veze sa dunje. I da pozdravim
svi moji drugari i braću koji se trenutno nalaze u kafanu Green u Leskovac, koji drži moj brat Beli Bokser. Tako mi petokrake i časnoga krsta, kad slušam Cirkus M, otvorim se 3 prsta. Vi ćete još vrlo kratko da slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Kaže, može jedan pozdrav za bugarski fasaderi i za načelnike Dušana i Asparuha. To je Ivica iz servis računara, pa kako da ne, pa znam da braća Bugari slušaju Cirkus M u najveće, kaže, a dve lepotice iz Dinamiko Ekspres, Milanka i Seka, pozdravljaju vikendaši u Kaštavar, a ja opet jedan moramo da uputim jedan lep pozdrav za svi mladi. Cirkus M. Mic ili što bi rekla ove snajke radodajke, starlete gumenjajke, dole pokošeni i orošena i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic. Dođemo do kraja ovu emisiju, a da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju restoran Grand i Konstantino Konak Nevinik i akcija svaki utorak i petak praseće pečenje za samo 1500 dinara kilo. Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Za svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana Lele u Leskovac, preko Putnov stadion, kod Šop Đokića i kod Staru stočnu pijac, gde se proizvodi PVC i alu stolarija ekstra klase, pa u Gopić Company, zna se, toliko je dobra da iz cipele izuva, džana paprika, tucena, mlerena i suva, iz donju lokošnicu, što rekao deda Stavra Ciceron, bolje s juga na seks nego s Mercedesa na rabotu. Ko pita, taj ne skitao, nisu taksi ili ta. Eko taksi 060 330 9000. Buše i seku tačnu tlaku. Mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Firma Diamant. U restoran Prestiž u Leskovac. Apetit će odmah da vam skoči jer se tamo jede duplo i sa usta i sa oči. Nemoljeva četka vara, najbolja je. Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Burlaci sa Nišavu, to je udruženje o snimanju, prerasće brzo u fakultet. Stočna pijac market, Koljev, prasići pod narkozu. Braća Dimljeni Srbi, sestre, dimene Srpkinje, sunčani kvartalni preplavni žalje, kafeniča. Što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno. Moj beli druže prava mio, pčele skupljaju med, političari skupljaju pare, a na ladnoću se skupljaju monda. Pa dobro, ja sam ga malo ulepšao. Monda vela. Ako želite da imate uspomenu trajnu, zakažite proslavu u svečanu salu etno kafane Dušanov Konak u Donju Jajnu. Među prodavnice namještaje najhit Salon Beats u Leskovac sa restoran i samoperevnicu za kola, najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, telefon 063 467 707. Povedite svi, od pravnuci i unuci do babu i dedu, u restoran Vizantija, kod gazda Pedu. Društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku ili na tutci. Ima najlepšu tutku, ne da se savila tutka, nego tut. Gde sam stao? Kod tutku. Kod tutku sam stao. Znate, o Piroćanci to zove pazder ili pazderka. Znate kako je pazder? To je bilo, idu cigenke po ulicu, na grbinu nosi. Leskovac je inače imao konoplju koliko hoćete, ne ovo kanabis, ovaj drugi kanabis, indijski, onaj
ili koje be, od njega su se pravile tutke. I onda išli po ulicu i vikali su tutke žene, to je za potpalu je bilo, ne za duvanje, za potpalu. Gdje sam stao? Odavno smo postali brand u naš Cirkusland. I po Nišavu plovi Galija, a po nebu Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi telesovi, na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega kare, štrcamo na sve strane, štrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šljiskamo, šljiskujemo, rašljiskujemo, štelujemo pod vinklu i belu, šolujemo mozak, armiramo, cvikcangujemo, dronujemo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, zaprašujemo, kovemo, raskovujemo, petardujemo, vatrometujemo, žičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcimo, kurcšlucujemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, što rekao da Pejča zvani Troj. U cara Trojana kozje uši, za usta se ništa ne kaže. Opa, ti poljubiš topa.